Pozdrav svima, nastavljamo da rešavamo diferencijalne jednačine i dalje rešavamo jednačine koje razdvajaju promenljive. Dakle, ovde ćemo deliti celu jednačinu sa kvadratnim korenom iz 1 minus y na kvadrat, a množiti sa dx. Imaćemo sa leve strane dy kroz kvadratni koren iz 1 minus y na kvadrat, da je jednako, a sa desne strane će se pojaviti dx kroz koren iz 1 minus x na kvadrat. Sljedeća stvar koju radimo, integralimo, dakle imat ćemo da je integral od dy kroz koren iz 1 minus y na kvadrat jednako integralu od dx kroz koren iz 1 minus x na kvadrat. Ovo su sada tablični integrali i oni su jednaki arku s sinusima, dakle ovaj prvi integral će biti jednak arkus sinus y, zato što je popromenljivo y i to je jednako. Ovaj drugi integral će biti jednak arkus sinus x i plus neka konstanta, možemo recimo napišemo slovo c1. Onda ćemo sada da sve sa sinusom da pokrijemo, imat ćemo sinus arkus sinus od y jednako sinus od arkus sinus x plus c1, sinus od arkus sinus y je y, da je jednako, a ovo ćemo da razvijamo po adicionoj formuli za sinus, dakle kad imate sinus ovako od alfa plus beta, to je jednako sinus alfa kosinus beta plus sinus beta kosinus alfa. Znači, ovo će dalje biti jednako sinusu prvog, mi ćemo uzeti da je ovaj prvi alfa, ovaj drugi da je beta. Dakle, imat ćemo sinus od arkus sinus x puta kosinus od c1 plus sinus od c1 puta kosinus od arkus sinus x. Y je sada jednako sinus od arkus sinus x je jednostavno x puta kosinus od c1 plus sinus c1. E sad ćemo mi ovaj kosinus da prebacimo u sinus. Mi znamo onaj osnovni trigonometrijski identitet da je kosinus x jednako koren iz 1 minus sinus na kvadrat x. Drugim rečima, umjesto ovde da pišemo kosinus, mi ćemo pisati da je to koren iz 1 minus sinus od arkus sinus x pa sve to na kvadrat. Odnosno, y će dalje biti jednako x puta kosinus c1 plus sinus c1 puta koren iz 1 minus, ovde ovaj sinus i arkus sinus se ponište, ostane samo x, pa kad ga kvadriramo ostane x na kvadrat i ovo je opšte rešenje naše diferencijalne jednačine. Sljedeću diferencijalnu jednačinu imamo i potrebno je da nađemo njeno partikularno rešenje kada je y u nuli jednako 1/2. Dakle, sada ćemo uzeti i delit ćemo ovu jednačinu sa y na kvadrat, a množit ćemo sa dx, pa ćemo dobiti dy kroz y na kvadrat, da je jednako 3x na kvadrat dx, onda ćemo da integralimo levu i desnu stranu, integral od dy kroz y na kvadrat jednako integral od 3x na kvadrat dx. Sad ovo možemo napišemo da integral od y na minus 2 dx, da je jednako, izbacimo ovu trojku ispred integrala, pošto ne utiče na integraciju, imat ćemo x na kvadrat dx. Oba ova integrala rešavamo po onoj standardnoj formuli, ako imamo integral od x na alfa dx, da je to jednako x na alfa plus 1 kroz alfa plus 1 i plus eventualno neka konstanta c. Dakle, ovo sad rešavamo i dobijamo da je to y na minus 2 plus 1 kroz minus 2 plus 1, da je jednako 3 puta x na 2 plus 1 kroz 2 plus 1 i plus neka konstanta c, odnosno imat ćemo ovde y na minus 1 kroz minus 1, da je jednako 3x na 3/3 plus konstanta c,
ovo minus 1 i nema potreba se piše bitan je ovaj minus, njega ćemo da izbacimo ispred, a ovo y na minus 1 ćemo napišemo da je to 1 kroz y, skratimo ovde trojku i trojku i dobijemo x na treći plus c. Sad uzmemo i napišemo ovo recipročno, dakle y će biti jednako, sad ovo sve obrnemo, bit će 1 kroz x na treći plus c i ovde minus, pošto da kažemo ovu jednačinu ćemo da pomnožimo sa minus 1, da minus prebacimo sa leve strane jednakosti na desnu i sad imamo dodatno, znači da nađemo partikularno rešenje y od nule da je jednako jedna polovina, znači mi to ubacujemo ovde u ovu jednačinu, imat ćemo da je y jednako jedna polovina, znači jedna polovina će biti jednako minus 1 kroz 0 na treći plus c, odnosno imat ćemo da je jedna polovina jednako minus 1 kroz c, drugim rečima dvojka će biti jednaka minus c, to jest c će biti jednako minus 2, i sada kad smo dobili to partikularno rešenje, samo vratimo u ovu našu jednačinu gde ćemo da zamenimo to c, dakle y će biti jednako minus 1 kroz x na treći minus 2, i to je ovo naše partikularno rešenje. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.